Već nekoliko dana deca beogradskih ulica iz Svratišta pohađaju kreativnu radionicu Oko ulice. Inicijator projekta jeste Asocijacija fotografskih autora. Kako izgleda svet viđen očima ovih mališana? Žive na ulici, došli su sa ulice i nekako sve se svodi na ulicu. Ona je deo njihovog detinjstva i života. 8 mladih ljudi, štićenika Svratišta za decu, uskoro će nam predstaviti kroz fotografiju svoje viđenje sveta koji ih okružuje i onoga što je njima u njemu najzanimljivije. Oni će da slikaju svoje svakodnevne aktivnosti. Da li se oni odigravaju na ulici, da li se odigravaju u nekoj njihovoj igri, u nekom njihovom druženju. Ovi klinci trenutno to su deca iz Svratišta, to su deca ulici Svratišta. Oni su inače prodavci lica ulice. Oni u stvari uče te tehničke mogućnosti, da iskoriste maksimalno tehničke mogućnosti uređaja s kojim će da fotografišu. Mobilne telefone, dobili smo dosta dobre mobilne telefone koji imaju dobru kameru. Projekat Oko ulice pokrenula je Asocijacija fotografskih autora da bi pomogla mladima i pružila im priliku da svoj rad i život pretvore u umetničke fotografije. A tokom narednih 10 dana saznaće kako da postanu dobri, mali umetnici. Poslednje fotografije što sam slikao, to sam slikao jednu zgradu što je sunce bilo udarilo u tu zgradu, da, i to mi je bilo interesantno. I kaži mi, kad bude bilo vama je dato na volju vašu, šta hoćete da slikate, šta bi ti slikao? Šta misliš da bi fotografisao prvo? Prvo što bi fotografisao, to bi fotografisao moje društvo. Prvo, da. Ko te motiviše najviše iz društva ovde? Najviše Jujeta, kako se zove, Ervira. Devojke, znala sam, jel tako? Nakon radionica, ovi mladi ljudi stečeno znanje primenit će slikajući. Teme im neće biti zadate, već će ih birati sami. Najbolje fotografije nastale ovim putem biće izložene na uličnoj postavci i ponuđene na prodaju na donatorskoj izložbi.